nalazim se u Kruševcu kod mojih prijatelja koji se bave 30 godina proizvodnjom i preradom kafe. Ovo je ekstra arabika kafa. Obišla sam ceo svet zaista, ali najlepšu kafu sam popila u Kruševcu i to ekstra arabika. U ovom videu ću vam pokazati kako se na pravilan način kuva prava srpska kafa, jer postoji način kako da popijete najbolju kafu, a da ne uništite miris i ukus. Ono što se prvo radi sa kafom, to je prvo se peče na određenoj temperaturi, određeno vreme. Znači, kafa arabika se priprema na poseban način. I ono što ovde imamo, to je pečena kafa u zrnu. Evo sad već da vam pokažem to. Evo, to je kafa pečena u zrnu i sada idem da je sameljem. I da bismo skuvali pravu srpsku kafu, sada ćemo da je sameljemo sveže prženu, da bismo dobili sveže mlevenu kafu. Pošto smo sameli svežu, koja predivno miriše arabika kafu, sada ćemo da skuvamo i hoću da vam pokažem kako se arabika kafa pakuje. Imate od 100 grama, 200 grama, pola kilograma, 1 kilogram. Predivno miriše i ovo pakovanje, a ovo je moja kafa koju sam ja samlela. I evo sada ću da vam pokažem pravila, način kako se kuva srpska kafa. Prava srpska kafa kuva se u lončetu koje zove lonče za kafu ili džezma i to izgleda evo ovako. I ovo je za jednu kafu, a možete postati za dve kafe i više. I evo ja ću da vam pokažem kako se kuva kafa. Najvažnije je da voda nikada ne prokuva do kraja, već da se zagreje do kuvanja. Evo ovako, jedna količina vode za jednu kafu. Ono što je važno, hoću da kažem, postoji određena mera za kuvanje, to je ovo, otprilike, kažu, ide 7 grama na 60 ml vode, međutim, ako neko želi da, evo, moje vode je već počela da kuva i ja je sklanjam odavde, ne dozvoljavam da prokuva, sada uzmem ovu kašćicu, promešam i vraćam na vatru, međutim, ne dozvoljavam da prokuva skroz, samo se pena podigne jer je za srpsku kafu najvažnije dobra pena i da ne uništimo taj ukus kuvanja. Evo, sada je podignuto. I kafa je gotova. Miriše prekrasno. A vidite, to je količina za jednu kafu. I evo, ja ću da probam. Prekrasno miriše. Ovo je stvarno kafa i miris i ukus. Evo sada ću da probam za ukus. Odlična kafa, arabika, ekstra, Kruševac.